Ukoliko volite plazmu i osvežavajući ukus malina, a imate samo 30 minuta da napravite poslasticu, onda je ova torta pravi izbor za vas. Za pripremu ove torte treba nam jedna tacna, jedan obruč, birajte da li će biti 24 ili 26 cm, treba nam 150 g plazma keksa u komadu i malo toplog mleka. Uzimamo plazma keks, umačemo u mleko i slažemo na dno. Pravimo ovu prvu donju koru. Tu bi otprilike bilo to i sad sklanjamo da pripremamo filu. Uzmemo 200 g maslaca, možete da koristite i margarin, stavimo u jednu posudu i sad nosimo u mikrotalasnu ili na slabu vatru da otopimo. Maslac se skoro otopio, nisam ga potpuno otopila, ostavila sam ovako ove mekane delove, sad će to lepo da se otopi zajedno u ovom toplom maslacu. Nisam ga pregrejala zato što će mi sad odmah trebati. Tako i vi uradite, pazite da vam ne bude vrelo. Jer ako vam bude vrelo, morat ćete dodatno da ga hladite. Sad uzmemo 600 g mlevenog plazma keksa. Koristimo ovo pakovanje koje ima 800 g, 4 puta po 200, pa ću ja iskoristiti 3, a jedan će mi ostati za kasnije. Takvo pakovanje je dosta povoljnije. I sad sipam ovaj maslac i malo mešam sve zajedno. Sad ovo ovako sklanjamo sa strane, pa idemo po drugu činiju. Sledeće što vam treba je činija, 300 ml hladnog mleka i 200 g šlaga. Ja ovdje imam kombinaciju 180 i 40, imam 220 jer nemam drugačije pakovanje. Trebalo bi 200 g, ali možete da iskoristite i 220. Možete vi i 180 ako imate, pošto su sad neka nova pakovanja, 180 g. I sipam mleko, pa mikserom mutim sve zajedno. Kada umutimo šlag, dodajemo 200 do 300 g kisele pavlake ili grčkog jogurta. Sad izaberite šta god volite, to stavite. Kisela pavlaka ovdje cijelu smesu neće napraviti kiselom, samo će je dodatno osvežiti i napraviti eleganijom. Sad ovdje malo dodajem ovog keksa. Malo kažem zato što ću tako malo za prvu turu, pa ću onda dodati u nekoliko puta. Dodajem i preostali deo. Umesto šlaga možete da koristite slatku pavlaku. Ja bih stavila 500 ml, ali bih onda vodila računa kada dodam keks da mi se cijela smesa ne stvrdne. I ako mi se desi da je čvrsta, onda bih sipala malo mleka. Naravno dodala bih i kiselu pavlaku ili grčki jogurt. Ja dodam šta imam. Sprem onoga što imam tako i dodam. Bitno mi je da cijela ova smesa dobije na količini i da bude dodatno osvežena. Sa šlagom cijela smesa je nešto mekša i može lakše da se seče, pa parčad nisu toliko precizna i nisu onako pod konac kao za fotografiju, dok sa slatkom pavlakom ona se stegne i ta parčad su za oko primamljivija, ali za moj ukus sa šlagom je mnogo ukusnije. Slatka pavlaka nekako, ne znam, za moj ukus je previše u ovoj kombinaciji. Sad kad ovo lepo još malo promešam i sjedinim, nadev je gotov. Nadev, kuda ću štrudlu da nadevam. Fil. Nije baš ovo ni fil, ani ni kora. Ovo je nešto između. Super. I ja sam se ispričala sama sa sobom. Domaćica opet nije popila lek. Upravo sam pripremila tacnu da
ređam svoj kolač, ali onda sam primetila da sam kupila neke jako loše maline. Mislim, nisu one loše, nego su sve zajedno ovako zdudane. Verovatno su im se odledile pa im se ponovo zaledilo ili tako nešto. Htjela sam lepo da ih slažem, ali pošto su one ovako katastrofalne, nisu ovako jedna po jedna, ja ću ih umešati u ovaj film. Sad samo lagano da se pomeša sa filom. Neće se razdrobiti više nego što jeste. Neće im ništa biti, neće stići čak ni da se otope. Samo nije ono što sam ja zamislila. Ja sam zamislila fil, pa šlag, ali malo sutra. I to je već promešano. Pa ovako. Pa pola litre slatke pavlake ili opet 200 grama šlaga, ali sa 200 ml mlijeka kako bi bio čvrst. I sad to sklonimo ovako. Pa tacnu vratimo. Uzmemo sad ovaj keks malina deo, pa malo više od pola stavimo u obruč. Ako vam se ovaj deo jako stegne da ne možete da ga ovako odvojite, slobodno uspite malo mlijeka i onda promešajte. Sad ću ceo ovaj film ovako ispritiskati da popuni sve ove rupice i neravnine. Za ovaj prvi deo slobodno možete da stavite više. Za ovaj drugi deo ostavit ćemo samo malo. Sad odgore šlag. Šlaga nećemo staviti puno da bismo lakše razvukli ovaj drugi deo keksa. Ako se malo i umulja, ništa strašno. Ovaj ostatak ćemo koristiti za dekoraciju od gore. Sad, da bi mi ova smesa lepše legla, ja ću ovako da uspem malo mleka i sad ću to samo malo da promešam. Ne znam koliko vidite. Keks kako stoji upija mleko, zato sam ovo uradila. Sad uzmete ovaj film, pa ga stavite svuda pomalo. Kad ovako stavite svuda pomalo, onda nije skoro potrebno ni da razvlačite. Pošto je ispod šlag koji je mekan, pa ćemo ovako lepo da uradimo da ne moramo da razvlačimo. I sad sam ovako lagano. Sad bi moj sin rekao, meni ovo izgleda ko mleveno meso. Ima otprilike 10 godina kada je to izjavio, kada sam ja napravila, ma nije imao ni 10 godina, prvu tortu za 15 minuta koja je bila od plazme i malina. I on kad je video presek, sam kaže, mama, meni ovo izgleda ko mleveno meso. Rekao, duša, moja mama napravila tartar biftek kao tortu za rođendan. Tako. Sad ovaj šlag. Može sad i ne mora. A ja ću ga staviti malo, ovako, da mi se od gore torta ne suši. A onda ovaj ostatak, kad izvadim iz frižidera tortu, ostatak ću ponovo umutiti i od gore staviti pre posluženja svež šlag kao dekoraciju. Tako isto preporučujem i vama, jer je on mnogo lepši kada se stavi svež. Sad i jedno i drugo nosim u frižider. Posle nekoliko sati skidam obruč. Završavam dekoraciju i ona je spremna za posluženje. Sve ove neravnine malo ću još ovako da popravim koliko je to moguće, a onda ću dekoraciju da završim šlagom. Uzela sam ovaj ostatak slatke pavlake i sa tim ću tortu namazati okolo i od gore. Ovdje imam neki lomljeni keksić, u stvari izmrvljeni, pa ću njega posuti od gore, tako da mi nije potrebna
nešto specijalno, ravna površina. I na kraju nam ostaje degustacija. Maline u kombinaciji sa plazma keksom daju nam jedan od najlepših osvežavajućih ukusa. Prijatno!